Ćao! Danas ćemo raditi jedan kardio trening. Malo da skačemo, da podignemo puls i da se malo više preznojimo. Hajmo, Luka! Svaku kardio vežbu možete ponavljati po 30 sekundi. Hajmo sada 30 sekundi da skačemo i da se pljesnemo rukama. Hajmo, Luka! Neka vam stomak uvek bude stegnut. Naredna vežba je niski skip u mestu. Hajmo 30 sekundi. I četvrta vežba za danas je na izmenično podizanje nogu. Partner da podigne ruku na visinu koju vi možete da prebacite nogu. Hajde, idemo, 30 sekundi. Ne dozvolite da vas ovo vanredno stanje u kome se svi nalazimo spreči da vežbate. Fizička aktivnost sada nam je potrebnija nego ikada. Ostanite kod kuće, slušajte savete stručnjaka i trenirajte kod kuće. A mi se sutra vidimo sa novim vežbama. Ćao!